Davor Tasković, rukometaš, trenutno igraš rukometnog kluba Vranje 1957 i trener u gradskom rukometnom klubu Mladost je najbolji sportista grada Vranja za 2021. godinu. I to je samo jedan od razloga što smo Davora pozvali danas da bude naš gost. Davor, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas naša. Sve čestitke na ovoj nagradi, potpuno zasluženo i na ovom beharu koji si dobio. Hvala puno, za mene ovo je jedno veliko, da kažem, priznanje u svoj rodni grad. Hvala puno ljudima koji su glasali za mene i koji su mi dodelili ovu nagradu i hvala vama što ste me pozvali u vašu televiziju. Neposredno pred početak razgovora pitala sam vas, jesi sećate kada ste posljednji put bili ovde, jer dugo niste ni u Vranju, ni u zemlji? Jeste, palo mi je malo smešno, ali i radosna vest da sam se posle toliko godina vratio i došao ovde u televiziju posle punih nekih 16-17 godina. E tako, vi zaista imate impresivnu karijeru i naši gledalci će, evo upravo gledaju neke od golova i vaših poteza na raznim destinacijama, ako tako možemo reći, u različitim zemljama. Igrali ste i u Izraelu, i u Francuskoj, i u Rumuniji, i u Austriji, ne znam, i u Grčkoj, reći ćete nam gde sve, prosto da ne iščitavamo nazive svih tih klubova. Meni je posebno zanimljivo i posljednje ste igrali u Makabiju, Makabi je poznat tim i u nekim drugim sportovima, i da nam malo kažete nešto više o sebi, s obzirom na to da su možda ovi naši mlađi gledalci nisu toliko upućeni, a i niste nam bili ovde, pa smo prosto i nekako smetnuli s uma šta vi sve to radite. Počeli ste ovde u rukometnom klubu Vranje i zaista ste se brzo nametnuli svojim talentom i ta vaša karijera je išla samo uzlaznom putanjom. Tako, pa počeo sam davnih nekih 97. da kažem, 98. je bila ulazak u sportsku halu, 97. je bila školski sport, gde je bio Miodrag Nikolić, šesta škola, poznata po rukometu. Onda smo prešli kao klinici u sportsku halu i to je bio jedan veliki doživljaj preći u sportskoj hali, trenirati i gledati prvotimce. Tada je, mogu reći, Vranje, kao Vranje rukomet bio baš poznati sport u gradu. Dosta dobrih sportista, starijih trenera i onda želja za sportom je samo išla uzlaznom putanjom. Rad i 2001. 2002. godine sam prešao u prvi tim kao najmlađi član. Na kojoj poziciji igrate? Na poziciji levog beka. Levi bek, srednji bek. Je li Robi prepoznao taj vaš talenat prvi ili je i drugi ljudi koji su bili tu u klubu? Robi, jer svi smo mi krenuli iz šeste škole, kako da kažem, Branko Radičević. To je bio atraktivni sport za nas, onda su drugu iz ulice, iz škole, iz odelenja, svi na rukomet, onda tako kreni priča, ajde i ja, i onda je to urodilo plodom. Kao najmlađi prvotimac u rukometnom klubu Vranje, kasnije je vaša karijera išla, znači, samo iz kluba u klub, iz boljeg u bolji, da tako kažemo, znači, i koji onako klub, koja zemlja ostavio na vaš najjači utisak, sve su to klubovi koji su igrali najviše rang takmičenja ili neku prvu ligu koja je kod nas tako? Tako, ne, najviše rang takmičenja, sve su to ekipe koje su se borile za Evropu, ulazak u Evropu, osvajanje Evrope, Liga šampiona, Evropski kup, Challenge kup, tako da sve to bile ekipe koje su bile u planu da osvoje i neku od prvih dva mesta, ulazak, borba za Evropu, tako da sam imao baš, da kažem, neko lepo i igranje i lep provod, da kažem. Gde ste sve igrali, da kažemo, našim gledalcima? 2006. godine sa trenerom koji je već bio ovde, Aleksandrom Živkovićem, sam zajedno prešao u Jugopetrol Železničar. Onda iz Železničara nastavljam dalje u Grčkoj 2009. Mogu slobodno kažem na poziv svog najboljeg prijatelja, drugara, i da pomenem, dosta mi je pomogao Dalibora Đorđevića, koji je isto naš rukometaš.
odlazim u Grčku, Diomidis Argos. Ekipa prve godine smo osvojili četvrto mesto i izborili plasman za play-off i izborili smo Evropu. 2011. 2012. Osvojili smo i titulu i domaći kup i osvojili smo taj evropski kup, challenge kup koji se i dan danas igra u Evropi. To je, mogu reći, treći po redu najjači posle Lige šampiona kup. Tako da ta medalja koja je evropska meni puno znači, i to sam i napomenuo na dodeli, a da mi je ovaj pehar iz Vranja poslednje jedan od najvažnijih pehara. Posle toga sam prešao u Dinamo iz Bukurešta gde smo igrali kvalifikacije za Ligu šampiona, onda smo se plasirali u grupi, ali nažalost nismo prošli dalje da bi došli do nekih većih rezultata. Posle Dinama prelazim u Maccabi Rishon iz Izraela. Iz Izraela posle godinu dana odlazim u Francusku, tamo sam bio dve godine, isto Superliga, najjači rang takmičenja. Što se tiče rukometa, trenutno su Francuska, Nemačka, Danska, Norveška, evo sad Švedska je pokazala da su na evropskom prvenstvu, da su to zemlje koje se ozbiljno bave rukometom i gde su na prvom mestu igrači profesionalni, da je samo bavljenje rukometom i ništa više. To su zemlje u kojima se stvarno igra rukomet i stvarno se voli i publika je previše, zamislite kad na jednu utakmicu u domaćem prvenstvu dođe preko 12-13 hiljada ljudi. Onda 2017. se opet vraća PAOK, jedna od poznatijih ekipa u Grčkoj. Tu sam bio godinu i po dana i zbog nekih neslaganja u upravi, zbog dugovanja kluba, sam morao da potražim drugo angažovanje i onda sam se preselio u Austriju. Tamo sam započeo i malo neku trenersku karijeru. Bio sam kao pomoćni trener prvom treneru i igrao sam u St. Poltenu. Posle toga odlazim u, kako se zove, Izrael i Maccabi Tel Aviva, pardon. Imao sam ugovor na 3 godine i tamo sam igrao za prvu ekipu, a vodio sam juniore do 16 godina. I, nažalost, zbog ove situacije korone, morao sam da raskinem ugovor i da se vratim u Vranje. Da. I trenutno ste ovde u vašem klubu, što ne znači da se ponovo nećete vratiti ili da nećete otići u neki od inostranih klubova, jer još uvek ste u formi i možete da igrate i stojati pozivi, ali dok ste ovde svakako ćete dati doprinos i rukometnom klubu Vranje, što ste i pokazali u prethodnoj sezoni. Na polusezoni ste bili najbolji igrač u ligi, a sada ćete se boriti za ulazak u više rango u nastavku. Tako je, to svi kažu, nikad ne reci nikad. Ja sam čovjek i sportista koji uvijek želi nešto više. Tako da za mene su svi putevi otvoreni i nadam se da u ovom poslu, ako uđete tako da budete kao igrač, a posle toga budete kao trener, svi putevi su otvoreni. Znači, mogu ostati ovde još 10, 15, 20 godina do kraja života. Za sada trenutno imamo stvarno dobre uslove, jer grad stoji za nas, i za jednog, i za drugog, i za trećeg kluba, znači što se tiče i Vranje 1957, Mladost, GRK Mladost i ženski rukometni klub, imamo odlične uslove, grad stoji, opet kažem, i za nas, tako da ako meni se ovo odgovara kao i do sada, ne verujem da ću negde dalje. Ako se nešto bude promenilo i ako bude neki izazov, možda u finansijskom smislu, da kažem, bolji, ali trenutno ostajem u Vranju, znači to je moje definitivno da sam se vratio ovde sa porodicom i da je sad malo porodica na prvo mesto, a onda rukomet i tako. Da, pomenuli smo da ste i trener u gradskom rukometnom klubu, klubu koji su osnovali Miodrag Nikolić i gde je takođe svoj doprinos dao i radio je i Zoran Radanović šef. Kakva je atmosfera u klubu i naravno trener ste i u ženskom rukometnom klubu? Tako je.
Ja sam u sebi imao tu neku, da kažem, volju i želju, pošto sam sa tim čovekom i Dragom Nikolićem i sa Zoranom bio, da kažem, non stop zajedno i oni su osnovali taj klub koji je krenuo od nule. U meni nešto bilo da tim ljudima moram da nekada pomognem i da se nekako na neki način odužim i sve. Meni je žao što stvarno Robi nije sa nama, da sad vidi gde je taj klub, kako se nalazi, kako radi, jer je on godinama se borio da na neki način izbori i da deci priušti, da imaju sve. Znači od putovanja do opreme, do takmičenja, sve tako je išao i sam, dosta puta je išao i u Evropi sa tim klincima, ali eto, nismo dozvolili da se taj klub ugasi, nastavili smo da radimo i klub, mogu da kažem, da funkcioniše u najboljem redu. Kako da ne, pratili smo rad tog kluba i lično ja zaista sam izuzetno cijenila Robija, on je takođe bio izuzetan igrač u onoj staroj Jugoslaviji i to svoje iskustvo nesebično je delio vama mlađima, naravno šef to još uvek čini i zaista je sreća što si eto posle toliki godina provedenih u inostranstvu rešio da i ti podeliš to svoje iskustvo sa decom ovde u Vranju, a pomažeš da se ne ugasi, da to kažem, odnosno da funkcioniše i ženski rukometni klub. Tako. Malo čas sam pomenula, koja to zemlja ostavila na tebe najjači utisak, gde, čuli smo gde se onako posebna pažnja poklanja rukometu i gde se živi za rukomet, u nekim zemljama se živi za fudbal, nekim za košarku, gde je tebi onako bilo najprijatnije, kakvi su Izraelci, eto, ajde, možemo da zamislimo Francuzi, Nemci, ali malo igrača malo odavde ode u Izrael. Pa vidite, ja sam imao poziv iz Izraela već 2013. 2014. godine, ali je tada bilo strašno stanje, kako da kažem, ratno stanje isto kao kod nas, to su bili nemiri da se u toku dana desi da budu negde oko 50 do 100 žrtava na dan. Znači, nije prijatno bilo ići tamo i baviti se sportom. Što se posle nekoliko godina promenilo stanje i stvarno sad Izrael, ja dosta puta kažem svima, Izrael ne može da se opiše, Izrael treba da se doživi, to je sveta zemlja i tu je, narod je malo specifičniji. Dosta ima onih koji su uplašenih, dosta ima onih i koji su prošli sve to i ljudi koji se ne boje. Specifičan narod, ne prihvataju lako strance, ali kad prihvate strance onda stvarno vole. Što se tiče rukometa, i oni su u sportu dosta uložili, dosta animiraju svoje dece, dosta joj dobijaju od države i idu na svim takmičenjima. Tako da imaju, mogu reći, što od Srbije, mnogo više budžeta za sport. I ulažu ne samo u decu, ulažu i u profesionalni sport, ulažu i u decu sa posebnim problemima za razvoj i sa ljudima koji su, da kažem, na neki način u nekom zalaznom dobu, seniorskom ili već, da kažem, rekreativnom smislu. Odlično. A što se ostalih zemalja tiče? Što se ostalih zemalja tiče, da ne pominjem, Grčka, znate i sami, da. Ljudi su fanatici jednostavno za sport, pogotovo kad se igra u nekim velikim klubima, kao što su PAOK, gde sam bio ja, Olimpijakos, AEK, Panathinaikos, to je stvarno i fešta i doživlja i znači ja sad sa vama pričam, prosto se ježim. To je tako, dok su Francuzi ono smireni, oni samo navijaju, tapšu, pozdravljaju lepe poteze, ali i oni su dosta za sport, kako da kažem, ono, baš se vidi da nije samo kraj malih ekrana, nego ljudi dolaze sa svih strana da podrže njihove sportiste i to se vidi na svim i evropskim i olimpijskim takmičenjima da su oni uvek u vrhu. Ostale zemlje, eto malo Rumunija, da kažem da pa nije nešto što se tiče rukometa. Rumunija je više fudbal malo je vaterpolo i to, a Austrija, jedna od isto dosta zanimljivih zemalja, koja pokušava godinama da vrati taj rukomet,
ali nešto im ne uspeva. Kod njih je isto fudbal, skijanje je dosta poznato kod da. Njih, ovaj bob. Da, ti zimski sportovi. Zimski sportovi su više. Mm-hmm. Pa dobro, čini mi se da nekom našem temperamentu najviše odgovara ta Grčka, eventualno Izrael. Pa tu je, blizu smo, a i tople. Jeste, tako. Tako, dobar je. Znači, konstatovali smo malo čas da je sada tvoj doprinos klubu ovde u Vranju izuzetno veliki i da onako svi vi zajedno težite ka jednom cilju, a to je ulazak u viši rang, što Vranje zaslužuje svakako. I šta misliš, imate li šanse? Trenutno ste na drugom mestu, izgubili ste u toj derbi utakmici sa najvećim rivalom ovde u Vranju, ali imate šanse da im vratite tamo. Pa tako je, nažalost desila se ta utakmica, da napomenem da je to bilo na gostujućem terenu i da smo izgubili tu utakmicu u Prokuplju, naravno da ne bi bilo nikakvih problema sada, mislim da i sada nema problema, jedna utakmica ne znači ništa, treba odigrati celo prvenstvo, znači prvenstvo je neki duži period gde morate konstantno biti najbolji i onda se na kraju vidi da li ste stvarno najbolji ili ne. Na polusezoni ne možemo ništa da presudimo. Polusezona kao polusezona dešava se da neka ekipa bude prva, pa eto nekim slučajem se desi da se nekoliko igrača, ne daj Bože, povrede, pa onda ne možete da dovedete drugi igrač jer je prelazni rok završen i onda vam se desi jedan veliki hendikep da cela godina ode niz vodu, da kažem. A mi smo zdravi, to je najbitnije, imamo volju, imamo uspeh, imamo ljude koji rade sa nama dosta dobro, imamo dosta dobro organizovani stručni štab, upravu, grad, tako da mislim da nema problema. Mislim da je ova godina baš gde možemo da uđemo u tu Super ligu ili Arkos ligu, kako da kažem, veći rang takmičenja. Ali sve zavisi od nas, opet kažem. Sve zavisi od nas i zavisi od ove epidemiološke situacije, kako će sve to odvijati, da li će nam biti zdravi igrači, vidjeli ste na prvenstvu, favorizovane ekipe su na kraju ispale. Jeste. Jedna utakmica ne znači ništa, opet mogu da kažem, može neka ekipa koja je totalni outsider da dođe do prvog mesta, s obzirom ako su svi zdravi. E pa mi vam želimo da uspete da ostvarite te svoje planove i da uđete u Argus ligu i da se u Vranju gleda opet najbolji rukomet, mada je i kvalitet ovog rukometa odličan. Vama lično želim puno uspeha i u ženskom rukometnom klubu i u gradskom klubu Mladost, da i s tim mlađim selekcijama i sa devojkama napravite određeni iskorak, da ovakvih pehara bude u vašem životu još dosta, da ne odlažete, da tako kažem, rukavice ili već tada dres, nego da još uvek budete aktivni i meni je zaista bilo zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Hvala vama na pozivu. Ovim putem pozdravljam sve ljubitelje rukometa i samo da najavim da će Vranje 1957 krenuti 18. februara sa početkom druge polusezone. Svi koji su ljubitelji neka dođu da nas podrže, da nam daju taj podstreh kao naš osmi igrač i sa nama zajedno da uđemo u veći rang takmičenja. Naravno. Dobre, hvala puno na ovom razgovoru i još jednom sve čestitke na osvojenoj nagradi. Hvala puno.